Ovo je Belaz Damper, beloruski kamion koji je 10 puta veći od automobila. Mašinom od 220 tona upravlja dama koja ima svega 27 godina. Milica Božić bez problema vozi u rikverc i čeka utovar jalove rude bakra. Sada sa 370 tona teškim damperom Milica počinje transport. Treba se popeti, čoču. U kamion ulazite tek nakon 15 stepenika. Gornji deo kamiona je prostran. U maloj kabini sedi Milica. Srećan ti 8. mart. Samohrana majka kaže da je oduvek volela kamione i da je od malena želela da vozi Belaz. Ističe da su joj kolege uvek spremne pomoći. Svi su ok, kolektivni, uvek su tu da pritrče u pomoć, da pomognu, da posavetuju. Za sada su svi ok i dobri. Prihvatili su me. Hvala im na tome i na razumevanju. Paljenje dampera je bučno. Vozimo se po Borskim kopovima. Do mesta gde kamion kipuje rudu ima 2 kilometra. Na tom putu veoma je važno pravilno se mimo ići sa drugim kamionima. Milica vešto manevriše. Put po kojem Milica vozi ovaj damper jeste prostran. Međutim, ispod nas se nalazi dosta blata, zbog čega i ova zver zna da zašlajfuje. Kipovanje rude uspešno je završeno. Milicin asistent je Danijel Nikolić, koji kaže da se prema koleginici svi ophode kao džentlmeni. Za njenu vožnju imaju samo reči hvale. Kad smo došli, ona se već odlično snalazila. Šta reći, mislim, vozi uspešno i to je to. Šta drugo reći, dobra je koleginica, dobro vozi. Nemam reći. Od 5000 ljudi koji rade u rudarsko-topioničarskom basenu, petinu čine žene. Procenat je sa kojim se u upravi ponose. O tome dodam i podatak da polovinu od blizu 1000 žena u RTB-u Bor su one koje rade u direktnoj proizvodnji poput Milice, a onda nam se ta rodna ravnopravnost kojoj težimo ne čini tako daleko. Milica na kopu nema posebnih privilegija. Kao i ostali, radi u 3 smene. Noćna joj, doduše, malo teže pada. Đorđe Kostić, Al Jazeera, Bor.